Zdravo, dragice i dragići moji, dobrodošli kod mene u moju kuhinju. Danas na repertoaru nešto što god lepo. Nešto bez čega Vojvođani, to jest Novosađani, ne mogu da zamisle nikako slavlje. Tradicionalna novosadska bela čurba. Naravno da svaka kuća ima nešto svoje, dodatak, nešto oduzme, nešto ovako. Ovako se spremalo kod nas i sad ću da vam pokažem, to vam je onaj osnovni recept, a vi posle, znate kako ja kažem, vaša kuhinja, vaše pravilo, dodajte, oduzmite, šta god hoćete. Jako jednostavna čorba, ali svečana čorba, to je nekad kod nas bilo svečanije od žute supe. Ako ne znate kako se pravi žuta supa i ninfla, stavit ću vam ovdje video pa da pogledate, to smo davno kuvali. Znači, za sva moguća slavlja, meni lično je najlepše leti, zato što nekad se kisililo sa sirćetom, a ja to sad volim da zakisilim s limunom, pa onako fino osvežava. Kremasta, lipa, što god lipa i zdrava. A jednostavno, za početak šta nam treba? Za početak nam treba pilećeg mesa, znači pileća je čurba. E sad, pošto je ovo stari recept, tu nema egzaktne tačne mere, nego je sve bilo proizvodno. Koliko imate, toliko stavite. Ja sad ovdje imam negde oko, pa možda malo jače od pola kile, i to sam se opredelila za liđa, za pileća liđa. To mi je najjeftinija varijanta, ali najlepša čurba bude to, zato što su one malo ovako prošarane, malo masnije, pa onako da bude što god lepo, da? Može, uzmite pola pileta, možete i tu da iseckate, možete šta god hoćete, meni se liče, ja sam provala čak i od samog bilog mesa, nekako mi je to, lepo je, ali nije mi to tu. Znači, i sad ovu piletinu isecite ili dajte da vam iseku u mesari na ovako sitne komade. Znači, aj koliko sitne, toliko da možda stane u kažiku, znate kako ja to volim da kažem. Znači, treba vam piletine, treba vam zeleni, treba vam šarkaripe. Neko nastavlja zelen piršun, kako vi već ovo zovete. Neko stavlja celara, neko stavlja ovog, ali ovo vam ne kažem osnovno. Dosta šarkaripe, ja sad ovdje imam nekih 7 komada i imam 3 piršuna i imam recimo 600-700 grama ove piletine. Jesna angoro, bit će meni malo više čorbe, vama ne treba toliko, vama je u vrh glave pola mere, možda i manje. Ali neki ima, neki ima. Idem sad, znači nema luka, nema belog luka, nema ničeg više, čak nema ni rezanaca. Ovo imam je klot varijanta, ja ću vam kasti šta ja opcionalno ubacim, da ne bi baš bilo tako zdravo klot, ali po receptu ne ide. Idem sad da očistim žargaripu i zelen, ovo sam već iseckala i kada očistim iseckaću ih na kockice, na sitne kockice. Što sitnije, to bolje. I evo, iseckano vam je ova žargaripa i zelen, piršun, kako ko kaže, i to vam je najveći posao. Ne znam da li ovo može da ide sa onim zamrznutim, možda i može, što da ne, probajte pa mi javite dole. Znači, ovo je generalno najveći posao, to su nam i sve faktički 3 sastojka. Idemo sad da pržimo ovo, da pržimo. Ulja nam treba tek toliko da pokrije dno, ako koristite ovako masnije meso kao ja. Ako je posnije meso, onda možete sami vidjeti šta i kako ćete. Sada u zagrijeno ulje ubacujemo ovo što smo seckali, zelene šargaripu. Poenta je da ova šargaripa pusti onako onu lipu narančastu bujicu, koja će nam dati onako fini izgled čorbice. Evo kako izgleda. Mešano. Znači sad ovo upržimo pa jedno, dva, tri minuta, vidjet ćete čim ona faktički odmah počne da pušta pomalo tog žutog naranđastog, malo onako kad se omekani, jer svejedno će se kuvati zajedno sa mesom. Evo sad ću da vam pokažem kako ona pušta, vidite, pušta tu lipu bujicu i to je čar ove čorbice. Faktički je ovo već gotovo. I to pa se jedino ovako sad kad miješate, onda odmakam da mi ne zamešam. Kad se miješa, onda se ovo oči da se popne nekad ovako gore. I
što ja kažem, pazite da spustite gore, jer ovo što je okolo, ono se ne skuva. Nego da sve bude lijepo. Kulturno. Sad kad smo upržili tu šargarepicu, 3 do 5 minuta, zavisi koliko vam je jaka vatra i koliko je količina, sada dodajemo ovo mesto. To malo čisto pomešamo i nalijemo vode. Ja nalijem svega malo vode, za razliku od žute supe, ovdje možete dodavati uvek vodu. Malo da bi mi se preskuvalo. Nema potrebe da grejete ceo lonac i da trošite energiju kad se ono može skuvati ovako. I na to stavljam jednu kašiku suvog začina. Vi koliko želite po ukusu, to nam je za sad sve od začina što ide unutra. Još jedno me zanima da mi kažete, jer jako velika polemika se vodi oko toga, a kad je sveže meso, ja sam ovo meso iseckala i oprala. Da li perete meso ili ne perete? Neki tvrde da kad se meso opere, da se gubi ukus. Da mu smanjuje neku aromu. E sad, ja ne znam, ja sam navikla da operem i properem. A vi ćete mi napisati dole, jel da? Tamo dole. Možete usput i da kliknete ono, da me zapratite, da me lajkujete, to meni puno znači, vama jedan klik. Evo ovako, sad vidite ovako kako se odmah ta čorbica, koliko možete da vidite, onako napravi gusta. To je od tog ulja u kojem smo pržili, kad se na to ulje doda voda, ono se napravi kao neki mali sosić. Ovo pustimo da provri i ja bih rekla jedno pola sata, možda treba manje, ali ostavite pola sata, nek se lijepo kuva. Ovo poglopite ovako napola. A za to vrijeme vi možete da zamažete, da lakirate nohte, da nešto drugo radite, nešto fino, a imate ručak. I dok nam se čorbica kuva, napravit ćemo ovdje finiši tač. Treba nam, ja ću uzeti 3 jaja, vi ako kuvate litru 2, dosta vam je jedno jaje. I od tog jajeta nam treba samo žumance. Od ovog belanceta možete da napravite neku šampitu, neki lijep kolač. I treba će nam pavlake. Sad ćemo ta žumanca ulupati i u to ćemo dodati pavlake. E sad, koliko jaja, koliko pavlake, koliko začina, to vam je sve po vašem ukusu. Ono, što ima više pavlake, bogatija je. Ja sam evo sastavila 3 dobre kašike, a možda će trebati još. Znači, obično ja stavim ono jednu čašicu, kad kuvam na malo, na više, onda više, sve po ukusu. I treba će nam uz ovo još list od peršuma. E sad želim da kažem onima koji me redovno prate, možda ste primijetili da je moja ne novogodišnja čestitka ono što divanim, ono što polamudim naširoko i nadugačko, nego baš onaj video čestitka, da je to pre neki dan izašlo. Ali to sam ja vama snimila u oči nove godine. Jednostavno, ja gledam taj video, se nešto jako malo gleda, šta je sad, ali ja onda tamo nisam baš nešto pretisnula, nisam pripušila što treba, tako da su samo neki mogli da vide, koji prate i na kompjuteru i to, na telefonu se to nije vidjelo. Tako da, ako se pitate otkud sad ova 9.10. pušta novogodišnju čestitku, znajte da nije tako da sam napravila još otkad, jednostavno se nije objavilo kako treba. E sad kad smo ovo dobro umutili da nema mrvica, sad ćemo uzeti peršuna, moj sveži peršun se već osušio, tako da lepše je sveže, bolje aroma, ako nemate svežeg, onda ovako ko ja, možete onaj iz flašice, začinski i to, iseckajte fino. I da ne bi mi to sad odvajali i nešto tamo ovamo, ja to odmah skrkam sve u ovo gdje su ova jaja i pavlaka i onda čeka samo završetak. Umeđu vremenu nam se čurbica kuva. To je to. Malo okolo. I ako je ovako malo suvlji, onda će on
da poprimi već svoje. Umeđu vremenu nam ova supica kuva i ako vam se pojavi ova penica, možete jedino ovako da skinete je sa cetkom. Samo pokupite tu penicu ko ne voli ili neko, baš ono nije nešto gustiozno da se vidi tako ta pena koji na supi. To se zove da popenite. Znači samo, to su samo višak belančevina, ništa to nije strašno, jedino kao nije izgledno, ovaj dobro. I umeđu vremenu, ja sam, nije po receptu, rekla sam vam, ja sam u ovu moju čorbicu dodala jednu šaku pirinča. To je ona moja da ne bude skroz klot. Nisam vam, kažem, snimala zato što nije po receptu. Pustimo da se skuva, pa idemo dalje. I sad kad nam je meso i povrće skuvano, vidite kako je to dobilo jednu jako lipu bujicu, sad možemo da dolijemo vode, onoliko koliko želimo, da dobijemo gušću ili ređu čorbu. Ovo će se još zagustiti, tako da se ne brinete. Poenta je samo da li želite da vam bude ovako više mesa i povrća ili želite da vam bude onako više čorbastije po vašem ukusu. Umeđu vremenu možete da probate, da dodate biber i ako treba još neki začin, malo soli, možda nečega, po ukusu. Evo, ja sam dodala još vode, tako da imam punu šerpenju i bibera. I sad jednostavno pustimo, povećamo temperaturu. Ja sam na najjače stavila i pustimo da ovo provri. Kad provri, onda je kuvanje gotovo, što se tiče ovog dela. I evo sad čorbica je provrila, što znači da je gotovo. Da se to sve sjedinilo. Kažem, probali ste ukus, da li vam odgovara. I sada isključimo. Kad smo isključili, onda dolazi na red ova naša pavlaka i belance. Žumance, ja se izvinjam. Ali potrebno je ovako uzeti malo ove čurbe i sipati u ova jaja i pavlaku. Kako bi se ono što ja kažem, kako bi se malo upoznali. Jer ako budete odmah ovu pavlaku stavljali u čurbu, onda će vam se napraviti grudvice. A ovako prvo kad se malo upoznaju i kad se malo druže, onda dobijete onako fino krem. Znači slobodno dodajte koliko možete da vam stane ovu časicu. Možda imate veću, niste ovako kako ja. Uvijek mi malo nešto. I sad može polako da ide u čurbicu. Znači isključeno je sve. Jer ova jaja i pavlaka se ne kuvaju. Ovo malo što je ostalo, još štesa da baciti. I to vam je čorbica. E sad, nekad na selu su ovo malo kiselili sirćetom. Da vidim, vidite. A danas mi to kiselimo limunom. Evo sad vidite zašto je bila čorba, jel te? Zato što je bila. Iako niste dobro izmešali, bit će vam koja pavlakica da se vidi. To ništa nije strašno. I ovaj celer, idemo na degustaciju. Ja sam sebi sipala i naravno zakiseljeći je limunom. Zdravo volim kad je s limunom. I ja dodam sebi malo pavlake još. Onako, čisto nek ima. Bibera, soli, kome treba. Inače, ove komadići mesa što su unutra, oni se sisaju, glockaju se onako, tako da imate posla oko čurbe. Nije samo da srčete, nego imate i nešto da prigrizete. Ko voli da pipa, jel te? Što god lepa, ne znam koja je slavlja danas. Verovatno što je divan dan. Toliko za sad od mene sa novosadskom belom čorbom. Pišite mi kako vi pravite, jer često ima onih koji ovo mešaju sa ragu čorbom, a ragu čorba je nešto sasvim drugo. U nju ide brašno, onako zapreška od brašna, a ovo je novosadska bela čorba. Puno vas hvalim i pozdravljam, pa se vidimo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite, ako vam se neki video svideo,
da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.